Или има нещо горе от камен? Горе от камен. Ти загини! Доминация! Odozdo malo veće. Ja kažem od stene da je zalet izašao. Možda se spusti doli kroz ovaj.
A gde si pošao? Mogao sam da te zgazim. Gde si pošao? Beži, beži, beži! Beži! Doktorski! Pa mi profi! Ne znam šta je kost uradio! Ne znam, kao šurda preskočio skroz! Ne možda! Samo Saško izađe, bravo!
mesto. Gas, gas, gas! Idemo! Ili ima nešto gor od kamen, dete mu jebe mrtvu pičku. Ima žurno! Dva kamena! Pola pije, pola šarcu daje. Ma to smo trebali pregazimo, bre.